I česte carevi i carce, dobrodošli u novi video klip, to jest u četvrti epizodu Sons of the Foresta. Pre početka same epizode, zamolio vas da opalite like, subscribe i da šerate ovaj klip vašim prijateljima. A vama unaprijed da se odmah zahvalim na svoj podršci, na shortovima i na videima. Jest da se čini za početak ništa s obzirom kao kak je bilo sa mimikom, ali ko sam ja da se žalim, jel tako? Pitam da nešto radim, a ne da kanal samo stoji. Ništa, vi uživajte u klipu, a mi se vidimo idući puta. Aj begi, bozdra. Aj daj mi jednu špagu. A sekund. Ono sam sam klesaj vagu. Kog tjeba, ti već gradi, aha. Pa, ja mi, bilo mi dosadno sve inoć, nisam tijel igrat onaj... Špagu, gdje ti dropam tu? Building simulator. Aj stavi mi špagu, baje. Ma ja ti vam dropam, pa ti onda. Pa nemoj mi dropat, stavi jebote. Znaš i ti stavi, ne moram ja. Gdje treba staviti? Ovako. Pa e, tako i to je to. Tamo su ciljom most da bude u ravnini ovih, što bi trebalo biti za ogradu. Za... Jep. Nazrišnicu. Oj, hodnik je skoro pa gotovo, aha. Gdje da ja ovog morona stavim da on skuplja drva? Znači danas gradimo kuću, aha. Pa kurca gradim kuću, sam skupljam ovo kamenje, idem po itemenu, kad svaki put mi ovi pederi dođu, ubijaju me. Idem bar po bolje sekirao neki klinac. Aj, sejvaj se igrača. Oj, sačke sekund, evo sejvo se. Aha, evo ga, ne treba. Options, normalno. Ne treba ništa, ne treba niš, uspio sam naredit. Gle, ovo. Aj, stani. Gle, morona, pazi, moron, ovaj će se zabit u tebe i u one hit killat će te. Ovo treba utepat, pa ne znam kako, kad juri ko moron. Sad dok je umoran, jesam rekao da će me utepat. Jebom u bog mate. Ja te ubijem. Pa je repo sam na sve stavio, inače vas jebu kanimali, a Kevin pokazuje prstom na njega. Ne ga ubio? Ubio ga kurac, on mene ubio. Moram im kampove razjebat. Pa to ti kažem, zato neću sad dok sam sam podstio napraviti te zidove, pošto mi se kamenje respawna, niš drugo. Nega, čekaj me tamo. Da se respawnam. Ajde, kupim iteme i njih jebem tu, kupim sve živo što može. A bio sam na ovom drugom ekranu. Znaš šta su napravili, malo sam pustio si video jučer dok mi jeli prije podne, nebitno kad sam pustio. Bilo mi dosadno, izbacujem i Sons of the Forest igricu, rekao, odlično. Rekao, pokazaj mi update šta je novo, gle sad ovo. Jel dobijaš damage? Ne. Dodali su mu, imaš ugasi, reduce damage kad te udaram ili ono, stavi normal. Ja sam ugasio player damage kad se Aj, hvala, Boga se sjetio. Pa nisam znao da su dodali do sad, kad nisam pogledao video. Ja idem sam malo zrnem kafe, bajam. Gledao sam malo šta su dodali. Promijenili su izglede bankera, onih kao banker kuća što treba im biti. Dodali su teleporter jebote na endgame-u. Dodali su novu scenu, dodali su dva nova bossa pri kraju igrice, ono kad završavaš, kad ubiješ onog gonol i šta se još doda. Dodali su još neki kurec. Dodali su to ugasi da te ja udaram. Dodali su hrpu itema. Dodali su dva nova neprijatelja, kaže hrpu novih mjesta, upgrade, ali gledanje tih novih mjesta i scena. Rekli su ako daš im odjeću Kelvinu i ovoj kurvi i sad će ti u scenama i nosi tu odjeću koju im daš, još nešto su dodali. Glavno dodali su hrpu toga. Mislio sam pošto je tu... Sad ćemo mi ženicu i kad safatamo ono, kad bude bila normalna blizu nas, naćemo mi lju. Pazi leđa. Pa znam, pa zato sam i udarao mako. Majko mu jebe. Dobro, možemo nazvati, mislio sam da pošto je most tu, da će nešto biti osim špage i... A sad sam se sjetio, to je bio onaj baton onaj. Odmah dole je baton. Da, pokupili smo. I tu je ulaz od kejva negdje, tako da ispred kejva ima ona kutija, loot kutija, treba ju pokupit. Kev treba tu ne jebit. Malo gore je. Moguće da. Tu je Kelvin kuro, i njega su respawnali garant. Ja malo da se okupam, nisam dugo malo da proplivam. Meni je trenutno cilj samo pokupit oko kamenje, pošto se respawna kad respawnaš igricu. Jebem ti šišmiše. Ja sam našao s Kejom. Pa Kejom da, našao sam, ali su tu i šišmiši odmah izjurili. Iako nisam ušao. Sam sam išao po ove dvije kutije. Ovdje nazad da poubijam one, idem dovršit samo zidao, pokupit te kamenje i
onda idemo istraživati. Evo ti još dvije kutije. Jel ne vrijedi, kažem ti, non stop nas ubijaju. Bar da nađemo onu veću sekiru, neki klinac, da se malo upgradeamo, nakupimo bar medicine, pištolj, da nabavimo da se možemo braniti, kužiš. E, ovako ćemo, kad budemo gradili, ja ću srušiti gore ova drva tude i panjeve da se ne bi sponali okolo i vamo dole ću srušiti, da se ne bi oni sponali i tu da nam se drva skakali direktno na kuću. Ja znam, to ću i ja razriješiti. Kužiš, ali i gore moram to razjebati, ovaj tu odmah dio, onaj tamo sam dobro razjebal, ovaj dio nisam. Pa ništa, samo uzmi kamenje i da podignem ove stupiće i to je to. Idem ti gore po kamenje, tu ti odmah gore na ovom tu brdu. Odmah. Ma dobro, meni tako sve jedno dio, ja sam kupim da, kažem ti, napravim par te stupiće i onda ovdje idemo po neke iteme da možemo živjeti, igrati igricu kako spada. Mm. No dobro, ovo smo ostavima. Je, ja ti bacam tu po jučer. Možeš, ma ja bez veze napred rekao ono, ajde da stavim jedan most da ne moram svaki put kroz vodu da to lijepše izgleda. Rekao, pošto će biti to onaj nadstrešnica i to rekao, ajde da bude u ravnini, rekao, odlično ispalo. Viš onda tamo taj dio ogradimo i možeš baštu praviti tu preko puta. Ma ogradit ćemo mi to, znaš kako. Ograditi i gore i dole oko ho, da se ovi ne stvaraju. Da mi ne skaču po glavi. Pa doslovno će mi skočit na bazi ili na glavu od ozgor. Gore treba ograditi. Yep. A vidio si onaj kad ti pokaže šta je lik ogradio. Kad ja krenem ograđaj, bit će mu će lik zavidan. Bogdan. A što ovaj nije most u ravnine? Ne znam, pitaj ga. A mislim, ono. A ovdje je kraći po njihovom. A ne veze. Bitno je da radi ko most. Oko sam gledao, dodali su i novu, kao dio nove priče, nešto su poboljšali. Yep. Tako da, šta god radimo, bit će dobro. I rekli su, bilo bi ti kao najbolje početi od početka, jer neke stvari neš imati ili ono, animacija neće biti ista. A to je, dobro smo počeli sve iz početka. Ma da i bolja kuća i bolje sve imamo. Doslovno. To ono je bilo sam nabacano, eto da... A da smo probali igru, bolje rečeno, ajmo reći tako. Probali igru, jes da smo grindali, ali opet ono... A da je bilo je glupo, doslovno sam smo nakretili kuću bez veze, vidio si onu hrpu zemlje usred kuće, ne možeš ništa izgraditi, jedva prolaziš kroz nju. Zato ćemo sad vilu imati. Grappling hook su dodali, sad piše koliko metara kao možeš daleko i dodali su na grappling hook su dodali sad da lijepo to izgleda, nije bez veze, samo okruglo drvo ide niz špagu, nego su dodali kao malu špagu si zaveza za drvo koji vuče prema dole ili već di šalješ. Nije doslovno da ide posred špage, što nema smisla, da nije zavezano. Sutra isto igramo u Foreštugu. A vidit ćemo šta mi se bude igralo. Šta nam se bude igralo. U tom rad kreće. Polako da. Predivno. A skužio sam mi pre... Znaš šta je dobro? Na primjer, dobro bi služilo. Jedna ovdje je ovako ovo baza, dođe mrak, samo uzmimo tent, odemo dole na plažu i ospavaš. I vrati se nazad. Tu. Nije stvar, baje, nego mi odemo prerano spati. Ja sam jučer rošao tamo na vrijeme spavati i odmah dolazi drugi dan, ovi se ni ne pojave uopće. Sam prerano odemo spavati, to je to. Drugo ništa. Kaže ti, ja ušao jučer na vrijeme spavati u igrici, odmah mi drugi dan došao, ovih gamadi nema, rekao dobro. Vamo ima kamenje po površ, odlično. Moje mišljenje je da će biti grind, ali zidove bi valjalo od kamena isto napraviti. Ama, vriški mami svoje, mimune. E da, i novo su dodali da ti piše koliko igrača kao fali da spava. Kao dole u čošku negdje trebaš dobiti ono, idi spavati ili nešto. Bar je tako frajer rekao. I kaže taj, čuo sam u video kad su isprobali onaj proximity, onaj voice chat što su dodali. Ne zvuči loše. A što staje na push talk da bude? Pa to sam ja, ali ne znam i dalje koji je dugme push talk, ali dobro. Sad će još jedno dvije sekunde i onda idemo spavati. A dobro je, stavljam ovo kamenje. Da, ali ja to treba istajmirati da odmah ide sljedeći dan, da ne moramo ove budale. Ovo je pre rano. Treba čekati da baš pade mrak, onda. Vlač ja u stream, tamo vidim sve. U tepo sam morao, pre dobro. Morla sam u tepo, pre dobro. I rakuna slučajno. Jebemo kruh. Kažu, plavo na mapi ti je golf kart, onaj plavi X. Da. Sad treba ići spavati. Idem. Sve jedno, ne moramo ni na isto. Jebem ti sunce. Alright, jeli. Ovi su iza tebe. Pa znam, pa ja ih tepam. Pokušam bar. E, znaš kako, gdje ti odi, sam idemo u onaj drugi šator. Idemo bar probat. Idemo onoga zbagat. Možeš. O, jebimo majka. Prc.
Aj sad te vidim, sad bar vidim kurca. Aj na leti. Ma daj, kako isto vremeno me udari. Treba me dići. Znam, treba te dići, a ja trebam probat ne umrit. Pa sam me digni, probalo nekako. Tako sam ja zadnji put kad je onih 10 krenim. Evo, aj me četa tude da me jebe. Ajde, diši. To i sad pazi, se... Pazi, bež. Pa jebote kamen, brate, jebo kamen, majmune. Pa jebem ti oca i sve po spisku. Zad sam mi rekao, hoću mi boljajte me. Opet me ubio, a jebom oca. Zato dobro, brale, kamenje će tu ostati, možemo malo mi okolo istraživati dok oni se tu razjebu odvedu. Pa sam me digni, da se ne respona mi to. Što sam okolo da me ne jebu? Ujeboti, bog mater sleđa. Aj sad. Imaš neki problem, pizati matere. Glaj uzrak. Če je heli? Ajde ga vidim. To ti je to novo što sam rekao da je došlo. Ja čujem neki motor glam koji klinac, nisi ti, nije vozo slab. Stižu govna. Ovaj ima spije. Hvala Bogu, ne, preciza, ne. A skin pouch, konačno. Evo, još jedan treba utepati to. Odi, sine, da ti je sine. Jeba sam mi mater. Znači, ovaj i dalje donosi drva. E, ovo što ti rate tude oko kamenja su ti zidovi. Ma dobro, jeba sam i majku sa ovim šokerom i palicom. Ma sad ćemo mi u dan dva se ispraksira ko ljudi. Sad ću ti iš meni tu ruši majku ti ja. Samo sprži ga. I da vidjenja. Ovdje nemoj, ovdje zapravo ni ne treba. Daj, ova teta ne bježi, već su pripitomila što najjače. Aj, sad možeš približiti se i dati joj nešto. Možeš da jebot. Nemaš šta da je daš. Ne, mislim, gledam samo ono. Može i sačmaricu i pištolj da. Decimala, viš kako čuga i bježe jedan dan, onda sutra dan odmah s nama. Tu nemoj stavljati kamen u čošak. Ne stavljam, nego ovaj, žderem ovu travu, cijeće ovo neko, što me ne truje. Pa kad jedeš ovu kamilicu. Dobra kamilica, bura. Znaš, ono, imam Canon penera, ali imam zirovih Canola. No, imam i ja što najveće. Znaš, ovaj. Jazba, Kelvine, on je Kane, imam Kelvin, taj si mu lebe zaze. A sad sam ga na hranju dobio malo pahuljica, pa ajde. A na hranju ga ko svoj doručak. Ja ni ne doručkom što najveće. Treba nam još malo, znači, treba nam 4-8, još malo nam treba uglavnom. Dobar, sad će se to nabaviti, to brzo. A, zato se oni pojave, malo vam ja. Tako skidaj tu vašu glavu. Ima taj, da staviš tu lubanju, nabiješ doslovno na šta, da. Kao lubanja bih trebala isto terat, koliko kao nas treba, toliko i njih treba terat. Amo, terasa, ali tu prednji dio je to neka soba. Da, terasa, tu gdje nisam stavio kamen iza ti isto tako, tri terasa. Znači ovaj tu dio je terasa, jer je otvoren dio i vamo. Evo, bacim ti dole kamenje. Eto. Ja, nije mi jasno kako ti imaš duplo, ja imam duplo kamenje, ali dobro. Put još bolje što je tako. I još sad kad odemo istražija pa nađem hrpu ti tentova da možemo preto, to će biti milina. Dobro, ja sam postavio kamenje svu ljudi treba, da odmah radim one obruč od kamenja, jel? Ma, ne, meni je bio sam cilj da te stupiće se napravi, onda ćemo lako obruče, čim nabavimo iteme neke. Stupići su napravljeni, trebam još samo dva komada stupića. Pa evo ti tu u rijeku sam bacao jedan dio, nemoj tu ne. Ođevaj. Ne, tu, ko sam tu nemoj stavlja, tu ide drugo. Tu si stavio kamenje vam, zato sam. Znam, stavi vamo i to je to tako. Treba nam jedan stupić, dva stupa, tri još nam treba, dobro. Biti gore po kamenja još. E, navodno da bi trebao biti jedan poseban golf kart gdje imaš ralicu ispred. A, to da možemo kupiti ovaj usput. I kažu da sad svaki golf kart ima kao radio u sebi ili tak nešto. Uh-huh. Koliko nam još fali? Ne znam, ide još par supića. Pa koliko par jeba. Ma šta ja znam, Bog tebe ti sračuno. Pa nakupim, odem, dostavljam gdje treba i to je to. Jedan, dobro. Dva, tri, četiri, ako vidim po ome, 4 stupića. Tu jedan fali, tamo dva se ne računaju, dobro. Tu si rekao da fali, gdje još vam? Tu i tamo gdje si ti rekao da fali, to je to. A će još mi jedan kamen fali. E da, ako pitaš namjerno okrećem drva u sobama od ostalih, od vodnika. A, dobro. Da sam 12 stupića fali. Evo ga, to je to. Dobro. Ja mi, nego mi ću to dupe. E, reci ovom Kelvinu, stay here. Da nas ne prati. Stani, majmune, stani. Stay here. Nemoj nikuda ideš. Budi dobar. Ako te budu jebali malo sa strane i dobro je. Sad imamo kuću, vidiš, ona i storage bi bilo baš za iteme storage. A ovo je stick storage i to novo što su dodali, možemo sad okolo sa strane gradit. A ja vidim kamenje, druž. Kod ovog kampa. Druže, ovdje kad mi daš kolica kad napravim. Ona lijepo kolica kada mi sad pokupim kamenje donesem gore. Boje što ima tu kamenje, odlično. Samo kolica je i puna.
i do gore. Dobro je mjesto, dobro je Slupska, kažem ti kao to što kažeš da ga ogradimo i to je to. Dodao li se zamku gdje možeš sa bombom napravi da eksplodira kad zapnu, da zapali lišće i dobro to je od prošle save-a, imaš elektrošokera u ogradu. Tako da ne moramo samo onaj špicasti napraviti ogradu od drveća. Gdje idemo? E, nemam pojma, ja samo idem da nađem bilo kakve iteme. Evo, kužiš, za cave nismo spremni još, tako da bilo vidi je loot zona, sam nekam da. E, pa da već kad smo tu, mi trebamo prema plaži, na plaži nam je onaj raft gdje dobiješ pištolj. A bar nešto da dobijemo, što se sjećam da se dobije. Da, ono što moraš plivat. Aja. Moraš paziti tam morkovog pasa. Odemo po to i onda dalje ti vodmen, tak sve jedno bitno sam da su itemi. Šta ja znam gdje su itemi, bogat, ja im sam cave-ove vam na mapi. I vidim ove kao uslučnike, to jedino. Misliš da ja pametno negdje vodim? Ja vodim bez veze. Sad vodiš trenutno ka raftu. A dobro, sad tamo trenutno. Kažem ti, trenutno mi je sam cilj da nađem neku medicinu, roknem u sve da ne boju na dva bara ovih heltar. To prije napet one food rekove pokraj kuće, tamo odmah preko puta. Food rekove napet se suši, onda možemo ostaje se suši, imamo više mesa, možemo ga štekat. Ovoga pošelj da peca ribe i ko buk. Ma dobro to, nego meni je trenutno cilj da mi nabasamo na taj šek što su dodali. Mene to je želja, već kad sunjamo. To je doslovno ona šupa neka. Ali kažu da bi trebalo biti nešto fora u njoj i moš kao ok bazu naprijed u njoj. Da, znam da su moran, ajde hodaj trči, ljenčulo. Evo kanibala trče iza mene. Pravo ti pameta, moraš i gura za sobom. A ono se nisu baš bili iza mene, ali su bili pored sa plaži išli po ušumu. E pa tu bi trebala neka luda. E pa viš tamo di se dimi bi trebali otići isto. Od vamo vid pa ajde šta ima. Vid pa ajde. U bombi ba evo. I onda uzmeš radio i glavo. Ili si ti uza radio, može i tako. A što mi ne daje ove boce da ponesem? Pa i onako je smeće čovječe. To i medicina i sve. I hrana i medicina i energy drink. Odlično, odlično. Pazi jebe ova, jebe. Pazi jebu, jebu. A sam odi u vodu, sam odi u vodu. Pa bika bi se mogao pokrenuti, jebem ti boga. To ne mogu ni do tebe. Kak ćemo do ovog majmuna? Pa kako lijepo, sam pliva i to je to. Tak sam i ja, sam plivaš i popneš i to je to. Jor taj, pa sad spavao sam ti, koliko bi ti spavao sad dan i noć. E, sad kad nakupimo malo ovih kanine, možeš ponabijati na drveće i bilo gdje ove baklje, nabijemo baklje, baj osvijetli nam po noći odlično. E da, i ja sam preskočio onu uvodnu scenu gdje te onaj marne pištoljem, on je dobio sad dvije, tri riječi ti kaže, kao još si živi klepite. Dobare, opio sam se njime jebo ovaj. E sad će ti morski pals, to pištolja, to. Ubio sam taj GPS lokator, sam skinio kao pištolj, nema šta čega nema. Odlično. Pa ja ne dobijem s njega GPS lokator. To je što ga vaš djeda može tako. O što mi ne da četkicu, bar da operem zube, ako neće nič drugo. Viš kako on to uživa, viš. Malo hrana, malo ovo, no, pustio se čovjek. Malo flera, dobro mu. Pa ajde odmara. Jepem ti boga. Imene, get killed by shark sam dobio achievement. Pa dobro, vredi i to, bitno da si dobio pištolj, sad moš umret koliko god puta ove. Sad si ga pokupio, sad da nas je... Samo kad bi mi oči to scenu bilo bi dobro. Da, već došao gore. Al kak plivaš gore? Sam gledaš mišan gore ideš i shift i space i to ti to. A jebam u kruh. Ništa bajo pametno. Meni se zgličava, doslovno neće da mi hoda. Koliko sam puta umro, toliko sam završio na površini predobro. A sam pokupio sve što se moglo pokupit vamo. Ne se izvuko konačno isplio. Se naguta tvoje čika vode. Ništa moka sjedet ćemo u ovom pingu, to je tamo di dimi. Pa kažem ti, toliko sam puta umro da me izbacilo na površinu. Ja mislim, nije mi tijel hoda doslovno. Ja gledam, to mogu se vrti to mjesto, ali neće da mi pliva. Ja išteko ušteko tikovnic ponovo i proradila valjda. Ako dim nije taj šek, ja sam Isus. Ne znam zašto, želja mi je toliko nabaviti taj šek. Ja nabavio medicinu u kojem slučaju. Mislim da imam jednu. Gdje? Pa
Pa rokni to u sebe da imaš helta da te ne ubije odmah. E, di nam je ona hrpu školjki što pokupimo? To je tamo na drugoj strani, možda možeš naći vam negdje. No da smo se zadnji put nakrtili školjkama kod divljajac. Pogledam, 5 minuta jeli školjki. Ali hila je jako slabo. Da, i rekli su na starim sejvovima ti se izbriše sve što si pokupio, sve slike i to. Tako da ono, dobre novi sejv. Već gore voda. Pa dobro, ja ću zaubiti. Ja sam zadnji put našao samo ono u brodu onu kameru, ali navodno da i sad ima i više kamera gdje je drugačije scene na njima. Ja se ne sjećam jel treba biti više tih kamera. Ja vam pola. Pa nema žive duše gore. A ima dvojica. Ok, zaubit ćemo ih samo. Kad padne mrak, samo tent i dršavanje. Kak sad ne može ona niš naletiti? Zadnji put smo sam naletimo na neke luđu ono. Ja vam pola. O, evo ga, pa idem na drvetu, prejebeno. Ono da preuzem kavu, on se polako spušta. Pa nešto, ajmo praviti tu stazu, će učekati kud vodi stazu. Pa ajmo za stazom. Dodali su creative mod u single playeru. Nice. Možeš craftat, možeš sve imati u igrici. Evo ga, brodić, glavo. Neka sekund. Lamao. Doslo, ne možeš ništa s njima, lamao. Fora dita to prije nije bila u tim gluposnjima. Vjerojatno kao priča, mali je neka klinac prošao tu. Aj Jesse, da te utepam. Aj Jesse, aj naleti. Vam ono kao ono, ja mislim, groblje, gdje se treba iskopat. Pa vjerojatno. Je, čim je ova. A ja tu ne helić, imamo cave onaj neki. Da, dodali su novi taj neki helikopter ispred neke špilje ili je ispred onog bunkera. Da. Više se neće, ali uglavnom tu novo su dodali helikopter neki ruined. I ovo je novo, sada imaš mrtvace kod ovih šatora. Ima nudli, ima nudli. Ovih neko nudla. Tu ima para koliko hoćeš. I para i nudli i hrane. I boga od satova, nema čega nema. Ti svaki put novi save napraviš ili na isti savaš? Pa većinom na isti, ali valja savat za svak slučaj da ti zapamti. Pa savam ja to, nego pitam, zanimam da praviš svaki put novi ili tako. Ne, ja ne moram praviti novi save, ja samo savam, zato što meni se samo savea igra item i te stvari gdje sam stao i level i niz drugo. Ja nemam save game kod ti, ti imaš save game, ti imaš mapu, imaš se živo, kužiš. Ali ja rijetko kad savam novu mapu. Sejvam ono tu i tamo, kad je baš neko sranje, onda sejvam novo. Nije loše uopće. Evo ga i za printer odlično. Ima pomaka, viš da se splatilo prošetati. Pa. Daj pokriti, piše mi dvije Aha, to su random boyce, ne piše ništa. Čekaj, hund. Malo opušteno. Mora nešto da čovjek pojede, bajo. Imam toliko hrane, a... Pa de mi da ponesem taj, kad nismo budale retarda. Jao, budale retarda. Pa klefio sam ovaj kanister za taj, to ti kao staviš tu u želu gore. Eksplodirao naravno. Jebi ga. Evo satova minja. Evo ti te školjke bura da ćeš derat. Pa našao sam, ali dvije, tri moš pokupi što je sravanje. Neka, pokupi se nek se ima. Hajde da vidimo šta ima tu. Dodali su da možeš pekmez napraviti. Malo malo. Pa ćemo ko Balkanci, ko mi Balkanci, ono svake godine malo pekmeza, malo ovo, malo ono. Pa stvar je, dobiješ u loncu, lonac možeš i nositi i piti iz njega i dobiješ u paru novu. Puta da popiješ iz njega. Ja mislim da destiliranu vodu praviš tako što pokupiš vode, staviš u lonac i onda i sam prokuvaš. Pa vjerojatno, nema drugačije kako. Mena dobiš kada tu vodu normalno. Da bi trebalo dvije šerpe, ti jednu, ja jednu i lagano. Pa svako ima svoju, a moje mišljenje je da možda ima neki item posebno za destiliranje vode, možda. Ne znam. Aj stavi ovo da spavam. Pa pokušava. Daj ti uzmi letvicu. Sad ću uzeti sam. Sekunda, donjem do tebe. Pa je dobro, evo ga, još jedan tarp koji mi je višak. Koliko je pametno ići kod tog helikoptera? Pa nije pametno, nemaš onu opremu za ronjenje. Pa ni ne znam šta je u menu. Kad smo imali nismo shvatili šta je u čemu služi. Bogam, ne znam. Gdje si ti još obavio? Ispred tebe smo samo. Pa ti pržiš po plaži što sam rekao ne radi. Ja bi ga nikad ne znaš, možda nađeš na neke pizdare. Pa nađeš kurac na plaži, u šumi je sve što nam treba. Pa sunce, vidimo kud na vas naleti, kud na vas. Od svih na vas naleti. Gdje vama di sam ja. Pa ti su pički materijal, dođem. Pa jedno dođu vamo. Evo ako se uspijem popet, dođu. Šum je kam? Sjedi dole.
zove Koro, nije im kamp, tu bar di ja nije kamp. A to di sam ja je kamp? Pa zaobiđi. Pa jesam. Hu, ima svega vamo. Ba, jel trebaš kosti u kojim slučaju? Ja mi stižem, ba, jel. Možemo onaj bolon armor napraviti, tak niš druga. Tak isto možeš ispržit njima ruke, noge i onda pojesti, onda kosti ostanu. Da, da, i kost, da. O, ba, jel ti neku rutina, vidi para, brate, u životu, oko ne plaću ne bi dobio. Majke mi koliko para. Ali ima sitnih, ima sitnih bajeva, ću ga razvrstaha po centima. Jel trebaš sitno, pustim ti ja pjesmu sitno. Ja sam se nakupio svega tu. Se najio koski. Imam, pa pun sam iz dropam ih, čovječe. Kupio sam neki mašram. Ti meni kažeš idem dole, pa viš da nema dole niče koliko gore ima. Vidi guzanje, bog te. Ama ba. Jel ima čega? Ama neki sleeping bed, neka knjiga, ima mil ovaj. A ovo je na hrana, i tarp niš pamet. E, dodali su, osim teleportera, dodali su... Sekund. Bouncing pad koji ti služi da te odgurne onaj, onaj glider gore. I popravili su glider da možeš na ga skinit više, ne moraš kod divljak skaka da ga skineš. Boga mi, ama mi još explora to, boga ti. Dodali su uglavnom hrpu korisne stvari. To, bajo, idemo gore je golf kart, plavi X je golf kart. Ja se nadam da je onaj novi golf kart paralicom. Uak, ja novi da ih pokupim sve tamo od kuće. Ne znam čemu služi ralica, ali nećemo, rekao uglavnom pajdo, novi ima. Možda neki boss treba ga nabostu tim bogati. Ako, čeg ima? Tori malo uživaju život, ima ulaz u cave, ili izlaz ne znam ja, i nije taj novi sa tim. Pa dobro, bitno, jel bitno da je golfkart će golfkart? Bajo, radi golfkart, ima GPS bajo, ej, mogu se sa strane. Bajo, izlazi i pomaži. Gdje je water, jebem, ako, jebat mu se cave. Gdje štenjaš? Ovdje, aha, hvala.